litvište, a posle idemo jedno 300 metara još gore uspred. Jedno putić. Litvište je krsto. Ovo je 50 metara, Nadu. Ovo jeste 50 metara. Da, ali do Čuke malo više. Tu da se ide gore na Čuku. Vidite što je. Baš pomozi. Ovakav jasen nisam vidio. On je čudan, ali kažu da je to toliko staro. Ne znam koja je to vrsta jasena. Eto i jasen. A gde su konjanici? Nema njih. Dva Radovana. Kasne malo. Još nisu naranili dobro konje. Evo jasen. Gde kako raste. Samo sa gornje strane grana ovaj raste lišće i grančice. Što ništa nema na dole da ide. Kažu da je on nije počeo se suši. Ali sunce, gospođa. I oni ga sekli malo grane. Da se obnovio. Gospođa. Aha. Žedan je sunce. Pa dobro, ali ovde je baš onako, mislim, na suncu. Da kar... Aha, šumom. Da, evo stiže traktor sa topom. Mnogo je lepo, stvarno. Eno, dole neka kola, ali to nisu našli, mi smo došli s ove strane. A oni su ovde dole parkirali, pa će datle doći sigurno. Neobičan jas. I odavde idemo na Jeličku Čuku i tamo će se puca iz topa. Top. U čast solunskih naših predaka koji su dali živote na Solunu i čast Gvozdenog Puka se puca. Ha? Vidim da li ima pečurak. Ali kažu ne, ovde je još rano za pečurke. Jer je ovde hladnije. 1900 metara. A to...